Zdravo i dobrodošli u moj novi video, što bi se reklo, it's been a while i zaista ne pamtim kada smo posljednji put pričali, otprilike se sećam, ali hajde što pre da krenemo. Ovaj video je trebalo da izađe možda pre nego što sam ja diplomirala, ali posljednjih nedelja i mjeseci, bolje rečeno, je bio preveliki haos u mom životu, tako da zaista, verujte mi, iako je bilo super prilika i trenutaka, ja nikako nisam sedala da prosto snim video, da pričam smireno s vama, jer nisam bila smirena. Snimila sam bila dva neka hola letos i zaista sam se radovala da ih objavim, međutim, sa tehničke strane meni se to ništa nije sviđalo kada sam krenula da montiram i teška srca sam na kraju odlučila to da obrišem, što inače ne radim, ali sam shvatila da je tako bolje nego da objavim nešto čime nisam zadovoljna, pa sad ne znam da li ću mi biti zadovoljna s obzirom da osjećaj je kao da tek postajem youtuber. Toliko sam se izgubila sa cijelom opremom, sa ovim nekim stvarima, postavkom, kao što vidite imamo bolje svjetlo napolju noć, međutim, uključila sam ring light da napokon, dobila sam ga prije nekoliko mjeseci, međutim, falili su neki dodaci, kablovi, ali sticam okolnosti sada je sve tu, pa sam čekala da se sve to eto podesi, da ja konačno sad mi pričam s vama jer prepodne nikako ne mogu stignem, a sada kako je noć, vrlo brzo kreće da pada mrak. Ali hajde da krenemo. Ja nemam neku posebnu pripremu za ovaj video, mislim kao napravila sam neki koncept i kažem, on je trebalo da izađe pre nego što sam ja diplomirala, jer naslov ovog videoklipa je da li sam se pokajala što sam promijenila fakultet, ali s obzirom da sam ja sada presrećna i diplomirala sam, odgovor je naravno da ne, ali ja to htjela sam da vas sprovedem u te neke svoje, kroz te neke svoje događaje koji su se izdešavali i čitav moj život sa tog aspekta nekoga koji je promijenio fakultet sa 23 godine, kako je to išlo, kojim tokom i zaista da li sam i u nekim trenucima možda pomislila da sam se pokajala, da tako nije trebalo da ide. Jednostavno mislim da ovaj video današnji dugujem svim onim studentima koji su mi se javljali, a zaista ih je bilo, ne govorim to tek tako, koji su se prosto javljali sa tim nekim strahom, pitali me za savjet, da su se pronašli kroz one neke moje primjere u videu od onda i jednostavno ja sam ih posavjetovala zaista iz najiskrenijeg srca, isto kao što bi rekla sama sebi kada sam se nalazila u toj situaciji i neki su prelomili, odlučili da će promijeniti fakultet, znali su u kojem smjeru žele da idu, šta žele da upišu, nekima je bila potrebna pomoć pa sam se ja trudila da ih uputim, da ih sve pitam pa šta ti voliš da radiš u slobodno vrijeme, šta je ono prema čemu si baš strasen, što te mnogo ispunjava, što si desi srećan kad radiš, šta je ono što želiš da radiš dok moraš da učiš, na primjer ovo što ne voliš, što si shvatio da te ne zanima, i to su zaista bila neka predivna dopisivanja i onda kada mi se ti ljudi jave pa kažu da su promijenili fakultet i kako sad im se dešava to isto što i meni, da ne mogu da veruju, da jedva očekuju svaki dan na tom novom fakultetu, koliko im se život promijenio, koliko su oni procvetali, da kažem, baš isto kao ja. I zaista, ja sam toliko srećna zbog svih tih ljudi, ako sam mogla nekoga da motivišem svojim primjerom i negde, eto, zbog svih tih ljudi, kažem i vas koji sada gledate, ja se nadam, ajde da krenemo i ovaj video, prosto ne znam ni sama kako će ići, ali okej. Dakle, kao što znate, ja sam 2016. odlučila da promenim fakultet, da se sad ne ponavljam mnogo sa tim nekim stvarima koje sam rekla u tom starom videu, ja ću ostaviti link u opisu ili gdje već da možda pogleda neko ko nije, prosto kažem, nije mi želja da se ponavljam. I samo taj dan kada sam ja to saopštavala roditeljima, za mene je bilo strašno i tada jako stresno, tužno, sve od sutra je bilo odlično da kažem i onda je već krenuo taj neki bolji život kada sam ja u pitanju, što naravno ne znači su cvetale ruže sve do dana današnjeg, bilo je teških trenutaka, nekih možda zlobnih komentara od nekih ljudi u mojoj bližoj ili daljoj okolini, onda naravno i prosto sa strane samopouzdanja, nekad sam se ja pitala. Prva ta godina na faksu novom bila je super, ja sam sva bila, sad ću raditi sve što želim, novi život, sve novo. E onda već od druge godine shvatite, ne znam koliko sam već imala, 24 pa 25 godina, onda već možda mislite da je to bilo kasno za promjenu fakulteta, da vama već ozbiljno idu godine, da nećete stići, da prosto uradite sve što jednostavno želite dok ste mladi, pa kako ja sad dok diplomiram, pa ako se to oduži. Pa, ne znam, radila sam ja to nešto usput, ali nisam to mogla da stignem uz sve ovo svoje, ajde, YouTube tada još je bio blog,
pa fakultet, da se sve to prosto izjednači, nisam nalazila neki posao dovoljno, da kažem, koji sam želela, kako sam ja to zamišljala, i sve je negde meni dosta udaralo, da kažem, na moje samopouzdanje, na neku moju motivaciju. Druga godina mi je možda i najteže pala, jer kako pomislim, još 2 godine, da li ću to uspjeti, da li ću imati dovoljno snage, iako na kraju ja sam stvarno voljela fakultet koji sam završila, dakle fakultet za medije i komunikacije, smer digitalni marketing. I kada bih zapela i potrudila se oko tih nekih stručnih predmeta, zaista na kraju sam i uživala u tome. Ali kažem, onda dok sam došla 3. i 4. godina, mnogo sam prenala nekih ispita i tu onda samim tim to je povlačilo i druge stvari oko moje organizacije da kaskaju, pa eto i samo snimanje kada sam morala u, da kažem, 4. godini baš dosta da žrtvujem YouTube i čak slikanje za Instagram, sve živo, jer sam shvatila da je možda najbolje da prosto se odvojim od svega i zaista samo posvetim ispitima kako bi se uspjela stignem i zacrtala sam ja sebi taj neki cilj da jednostavno moram da diplomiram na vrijeme, da želim za 27 godina da diplomiram, da ne uđem u tu 28. godinu vanrednog studiranja, dakle ok, kad sam već promijenila fakultet, daj da ga sad završim kao redovan student, jel te? I prosto i cijela situacija sa koronom kako je krenulo, ja sam zaista rekla sebi, ok, kad je situacija takva kakva jeste, hajde jednostavno kada je ova godina već onako na čekanju, neću ništa mnogo propustiti, da ja žrtvujem sve ostalo, da nemam više grižu savjest ako me neko zove na kafu, ako ovo, ako ono, nego da se odstranim od svega i na kraju krajeva to je najviše i dalo rezultata, prosto nije svako u takvoj prilici, jasno mi je. Meni je to zaista značilo, tek onda kada sam se totalno odstranila od cijelog svijeta, kada su se pitali da li sam živa i što se dešava sa mnom, zašto nigde ništa ne izbacujem, to je tek jedino meni pomoglo da tako kažem, i prosto bilo je dosta ispita i obimnih, ali kažem na kraju većinom su bili neki za koji mi je bilo krivo, bože zašto sam se toliko plašila i vukla te neke ispite i stvarno sam u suštini uživala onda da ih spremim i saznala neke nove stvari koje mi nisu bile jasne tokom studija kada sam bila možda mnogo rastrzana. I na kraju uz eto sve to prosto privelo se i to kraju, tako da kažem, sve to na kraju ispalo neko super iskustvo i ja sama ne mogu da verujem da je došao kraj mojih osnovnih studija, ali više, prosto o svemu tome pričat ću u tom sljedećem videu. Ovo je negde bilo samo da motivišem sve te ljude s kojima sam pričala i koji će možda prvi put ući da ovo gledaju. Dakle, eto, znači za one koji ne znaju, ja sam odlučila da promenim fakultet u aprilu kada sam imala 23 godine. Preveliki strah, odmah za 2 nedelje bio rani prijem i ja sam upisala digitalni marketing na FMK-u. Od oktobra regularno sam krenula, dakle sa 1. godinom, sa 97. generacijom, mnogo sam se plašila kako ću se uklopiti, ali na kraju ispalo je sve super, zaista. I dakle, šta je najbitnije, eto, šta bi se desilo sa mnom da ja tada nisam prelomila, iako sam tada negdje shvatila, ok, ovo je možda posljednji voz, već kasnije mnogo će godina otići, jer već i sada je bilo, da kažem, mnogo godina čekajući, jel te, do 23. godine, ali smatram da to nije neka greška, jer toliko je meni možda trebalo vremena da se ja definitivno pronađem, da napredujem kroz neke stvari i aktivnosti koje sam imala i da imam da zaista sa 23 godine znam svjesno i odgovorno šta želim da radim, čime želim da se bavim, nekako znala sam da je to to, da nema nazad, prosto da neće isplivati nešto novo i sad reći, e pa ipak me to zanima, ipak ne želim, ovo ja sam znala da je to to, ja sam potpuno ono, nekako tu ispoljila čitav svoj karakter, a šta bi se desilo sa mnom da nisam tada, na primjer, skupila hrabrosti, da nisam prelomila, ostala bih zaista jako, jako nesrećna osoba, potištena, bežala bi od prijatelja, od svoje porodice, skrivala se, odgovorim na to čuveno pitanje kako je na fakultetu, koliko ti je ispitala stalo. Dakle, apsolutno, ne da ne bih iskazala svoj pun potencijal, nego ni mrvicu njega. Da li sam srećna? Da, smatram da sam srećna, zaista. Eto, ostvarila sam taj neki svoj cilj, završila sam fakultet, ostvarila sam tatin cilj, cijele porodice, sada su svi jako ponosni na mene, ali ove nje činjenice da eto, prosto zaista, jednostavno dokazala sam sebi što znači žrtvovati neke manje bitne stvari, postaviti prioritete i da je to vredilo. Iako mi je dalo u mnogim trenucima da je 4 godine predugačak period, kao da se nikad neće završiti, kao da sam zarobljena u te 4 godine promijenjenog fakulteta, međutim ne, eto, došlo i to kraju, dakle, dokaz je da zaista kad ne nešto volite, sve može da se ostvari.
I ja se nadam da sam vam sve rekla što sam želela. Ne želim da video traje 1000 godina pa da vas sve udarim, a već vidim da je na 10 minuta. Ako imate neka pitanja, želite podeliti sa mnom vaše iskustvo, šta god, ja to čekam, tako da pišite mi u komentarima ili na nekoj društvenoj mreži, gde god. Ja zaista svakom ko mi se javi po pitanju neke teme na YouTube videu, vrlo rado odgovorim i stvarno previše sam zahvalna što neko što izdvojio vrijeme da odgleda moj video i da još mi da feedback, tako da samo napred. Eto, malo motivacije sa moje strane kad sam ja konačno doživjela da mogu da motivišem druge, jer posljednje 2 godine bile su dosta teške za mene i dosta sam klonula u nekim trenucima, nisam verovala u sebe, podcjenjivala sam sebe, ali eto, kažem, prosto i zbog svih tih ljudi koji su isto odlučili promene fakultet, nekako rekla sam i njima ovo dugujem, da im dokažem da je vredilo, da vide da to nije bila prazna priča i samo promena fakulteta i da ću onda zastati negde na pola puta, plašići se zbog svega ostalog, ne znam, zbog svojih godina, a bilo je mogućnosti da sam ja bila previše rastrzana, pa prosto da sam negde izgubila fokus, bilo i tekako. Hvala vam mnogo, ukoliko ste odgledali ovaj video do kraja. Lajkujte, komentarišite, prijavite se na moj kanal, sve mi mnogo znači i vidimo se uskoro u nekom narednom videu. Zdravo!